Gospode Bože, i svi sveci, i svi sveti srpski preci, ujedinite sva srca naša, svu snagu našu, svu volju našu za pobedom, da s njom budemo tvorcu našem na slavu, roditeljima našim na radost, otadžbini našoj na korist. Amin. Daće Bog. Emisija Bum Bum Radija. Pomaže Bog, narode moj. Prijatelj emisije Pomaže Bog, narode moj. Stilski nameštaj Đorđević. Pomaže Bog, braće i sestre. Počinjemo još jedno izdanje emisije Pomaže Bog, narode moj, uvek u ovom terminu. Danas je subota. Subotom ste navikli da je sa nama Aca Miljević. Tako i ove subote. Aco, pomaže Bog i dobro nam došao. Bog pomogao, Bog je vas našao. Da podsjetimo da svakog dana u ovom terminu ima naša emisija Pomaže Bog, narode moj, a ti si danas izabrao da pričamo o plaču, o suzama koje su po Gospodu. Negde sam čitala da dar plača i suza je jedan od najvećih Božijih darova, da je u stvari suštinski nama potreban za naše spasenje. Zemaljski život jeste dolina plača određena za pokajanje. Međutim, nas Evanđelje uči, blaženi su oni koji plaču jer će se utešiti. Da li su svi blaženi koji plaču? Postoje li razne vrste plača? Koje su to? I da li su u stvari suze prirodne palom ljudskom biću? Da, lepo ste napravili ovaj uvod, jer pitanje suza i pitanje plača je jedno vrlo važno duhovno pitanje. I taj plač, plač po Bogu, plač duhovni, možemo li ga tako nazvati, je jedna velika vrlina. Vrlina koja je suštinski suprotstavljena tugi, tuzi, ne znam kako se kaže pravilno. U svakom slučaju suprotstavljen to je žalosti, žalosti koja nije od Boga. Strasti te, strast tuge je nešto što sve nas više ili manje muči u ovoj dolini suza, i to je jedna opasna strast koju čovjek kada se prepusti vodi ga u očajanje, i a očajanje vodi u samoubistvo. Same suze koje se javljaju usled strasti tuge ili usled nekih drugih strasti, jer same suze nisu samo vezane za žalost, ponekad su vezane i liju se iz očiju naših i zbog raznih drugih strasti. Iz besa znamo plakati, iz zavisti, iz neostvareni je bludne strasti. Znači, praktično smo mi plačljive prirode po pitanju strasti. Lako nam je zaplakati kada nam nešto što bi mi želeli i voleli prosto bude uskraćeno. Možda najkraće rečeno, mada je ovo uopštavanje možda suviše uopšteno, ali suštinski, ako nije po našem, mi se jedimo, ljutimo, pa ponekad i zaplačemo. Ta i takva vrsta suza je ta jedna, to su te prirodne suze i suze koje su vezane za greh, i njih nikako ne treba mešati sa suzama po Bogu. Suze po Bogu su dar Božji. Te suze dolaze čoveku u vrlo dubokim, intimnim trenucima samo sagledavanja i razmišljanja o svom grehu, u trenucima pokajanja, u trenucima kada čovek negde u sebi duboko žali pred Bogom, u jednom molitvenom trenutku, čak i ako ne upućuje molitve Bogu, ali zna duboko da je pred Bogom, i čak i ako ćuti pred Bogom, on tuguje zato što je uvredio Boga, povredio njegove zapovesti i zato što je počinio greh. Taj jedan takav pokajenički plač
je plač koji, kako sveti oci kažu, ne menja lice čoveka. Lice čoveka se prosvetljuje tada, da nema grča na njegovom licu, a suze idu iz srca. Srce plače. Srce plače. Duh čovekov plače. Zato što je povredio Duha Svetog. To su trenuci, duboki trenuci susreta Duha čovekovog i Duha Svetog. I Duh Sveti u tom trenutku susreta daje čoveku suze pokajanja koje na jedan potpuno nama nepoznati tajanstven način spiraju greh mnogo dublje nego bilo koja druga aktivnost čovekova. Takve suze ostavljaju dubok trag u srcu čoveka, dublji od bilo kakve odluke da se ne greši, koju vrlo često mi prekršimo. I sam apostol Pavle je rekao: ne činim ono što želim, nego ono što ne želim, to činim. Znači, taj veliki apostol je želeo da ne greši, pa je grešio. Znači, sama odluka o tome da se stane na put Hristov se vrlo često od nas slabih ljudi, ta odluka se prosto prenebregne. A ove suze koje su dar Duha Svetoga samoj dubini čoveka, najdubljoj dubini čoveka, onom što je srž njegova, i te suze spiraju greh u samoj srži. I naravno da jedne suze takve, čak i takve, ne mogu da speru sav nataloženi greh na samoj suštini našega bića. Ali ukoliko se mi više i češće bavimo pokajanjem, onim najiskrenijim pokajanjem, onim najdubljim samosagledavanjem sebe, sve češće i češće će se u našem srcu pojaviti ta žalost po Bogu. To je ta tuga koja nas vodi nebu, a ne koja nas vodi u smrt, kao ona strasna tuga. To je tuga koja nas okreće Bogu na taj način da mi tugujemo što smo njega opet razapeli svojim gresima. I stojimo pod tim krstom i gledamo ga i znamo da smo mu mi zakucali ruke i noge lično za taj krst ovaj put. I nismo ravnodušni, nego plačemo zbog toga. Taj i takav žal srca spasonosan za čoveka, i ti takvi trenuci tuge po Bogu su najdublji trenuci pokajanja u životu čovekovom, onaj vrh približavanja srca pokajnika nogama Hristovim koga moli za oproštenje.
i te suze. Te suze su milovanje ruke Boga živoga, tog pokajnika koji mu leži kod nogu i plače. Jer on vidi da je pred njim neko ko je iskren do same srži svoga bića. I tada su te suze, ta ruka na glavi koja miluje i koja rasterećuje savest pokajnika. To je taj dodir Duha Svetoga koji leči čoveka do same dubine njegovog bića. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Prijatelj emisije Pomaže Bog, narode moj. Stilski nameštaj Đorđević. Aca Miljevica nama u emisiji Bum Bum Radija Pomaže Bog, narode moj. Nastavljamo našu priču. Dakle, danas govorimo o plaču, o suzama koje su po Gospodu. Sve one suze koje potiču zbog straha, zbog naših grehova, dobre su i po Gospodu, ali da se dobro pazimo da ne plačemo zbog bilo čega što nije evanđelsko, može li, to nas u stvari definitivno, možemo da kažemo, udaljava od Gospoda i uvlači nas u ovaj život kojim smo mi preokupirani u stvari. Da, treba se paziti. Treba se paziti jedne tako potrebe ljudi da kada čuju ovakve priče o plaču po Bogu, žele da plaču po svaku cenu. To ne treba raditi, niti će ikad plač po svaku cenu biti plač po Bogu. Jer kao što smo rekli, suze po Bogu su suze od Boga. I suze, te stvarno iskrene suze pokajanja, treba jednostavno očekivati, a ne pokušavati da ih proizvedemo sami. Suze pokajanja dolaze u trenucima dubokog pokajanja, dubokog odnosa sa Bogom, dubokog jednog događaja duha koji je redak. On je redak i u manastirima kod monaštva, su to visine duha i visine pokajanja koje se ne dostižu svaki dan, čak i u tako molitvenim sredinama kao što su manastiri. A kamoli kod nas Mirjana, u kome su svi trenuci svakodnevnog života nekako rasuti na raznorazne svetovne brige i stvari, i onda odvojimo za molitvu nešto malo minuta, a za pokajanje nešto malo minuta u godini, i sad očekujemo da plačemo svaki dan po Bogu. Mislim, to nije realno. To nije realno i to ne treba raditi. Treba raditi na pokajanju. Treba raditi na samosagledavanju svojih greha. I treba žaliti zbog svog greha. To su uvek početni koraci ka smirenju. Jer čovek koji sebe sagledava i uočava svoje grehe, počinje da u svojim očima, što je najvažnije od svega, postaje sve manji i manji pred Bogom i pred ljudima. A suze, kako kažu sveti oci, suze po Bogu su znak smirenja. Što su češće suze, to je smirenje veće. I bili su neki svetitelji koji su imali dar suza, kako kažu, vrlo obilan, jer je smirenje njihovo bilo vrlo duboko. I ukoliko mi susrećemo situaciju da čekamo suze po Bogu, a njih nema, znajte da trebamo da radimo na smirenju. Znajte da nismo duboko pogruženi u smirenje pred Bogom, da ne smatramo sebe grešnima, nego vrlo verovatno, kao što mnogi od nas, mi smatramo sebe da baš i nismo tako grešni, da kakvi su ovi drugi oko nas, nikakvi, mi smo super. Takav pogled na sebe, pogled osuđivački na druge, nipodaštavajući prema drugim, a opravdavajući prema sebi, je potpuno suprotan duhu smirenja, duhu svetih otaca i duhu svetitelja, koji su prema drugima bili izuzetno blagi, a prema sebi neverovatno, neverovatno oštri. I samo tako možemo razumeti kako jedan svetitelj koji nema ništa, koji je u molitvi po ceo dan i noć, koji spava 2 sata dnevno,
godinama i godinama, koji sušio svoje telo postom tako da jede samo hleb i ponešto zelja, da takav čovjek sebe smatra velikim grešnikom, a susreće čovjeka koji mu dođe, koji je 100.000 puta grešniji od njega, kao boljeg od sebe. To je dubina smirenja koja se nagrađuje obilnim suzama od Boga, jer takav čovjek je u zagrljaju Božijem. Njega Bog miluje svaki čas i svaki dan, jer je on duha Božijeg. On je dete Božije. I stoga naš podvig uvek treba biti usmeren na dostizanje vrlina, samouniženja i smatranja sebe grešnim kakvim i jesmo. Jer ako ne smatramo sebe grešnim, mi smo u laži. Mi živimo u laži, a znamo od koga su laži. I znamo sa kim se za ruku držimo dok živimo u laži. To sigurno nije Hristos. Ukoliko sebe smatramo dobrim, mi smo na pogrešnom putu. I nismo na putu spasenja koliko god često išli u crkvu. Možemo svaki dan davno da budemo u toj crkvi. Mi pred Bogom stojimo gordi kao onaj carinik koji kaže: hvala ti što nisam kao onaj farisej Bože. Dajem desetak od metvice, postim dva puta u nedelji. Kako to poznato zvuči. Koliko puta mi je palo na pamet da ja dajem crkvi vreme, novac, postim sredom i petkom, svake nedelje sam u crkvi. A ova ovde pored mene, ili ovaj ovde pored mene što šuška tu i došao je, nikad ga nema i sad tu on mene gurka, moje mesto zauzima. Mesto da dolazi tu ko ja 10 godina pa da vidi kako je to. Mislite li da će ovakva misao biti opravdana pred Bogom? Neće. Kao što nije bila opravdana ni carinikova pre 2.500 godina. A bila je opravdana ona fariseje, nije bila opravdana farisejeva pre 2.500 godina koji je tako mislio, a opravdana je carinikova, grešnikova, koji je stajao u dnu crkve spustivši glavu i plakao pred Bogom govoreći: Bože, oprosti meni grešno. Hristos reče: ovaj ode opravdan kući, a ne onaj drugi. To je put na koji hrišćanin treba da stane ako želi da se spase i posle smrti izađe pred Hrista tako da može očekivati da će ovaj biti kako tako zadovoljan njegovim životom. Jer ako čovjek bude zadovoljan sobom na ovom svetu, neće biti zadovoljan sobom na onom svetu. A ako bude nezadovoljan sobom na ovom svetu, on će napredovati na ovom svetu u duhu, u pokajanju, u smirenju, u krotosti, u ljubavi. A plač Božiji, suze pokajanja će mu biti potvrda da je na pravom putu. Braćo i sestre, ja vas pozivam da razmislite o svome grehu i da zaplačete zbog svog greha koji je učinjen Bogu, ali ne na silu da zaplačete, nego da u srcu svome padnete pred noge Hristove i zavapite mu: Bože, budi milostiv meni grešnom. Da, jer ako zaplačemo ovde sada, u ovom životu na ovoj zemlji, utešit ćemo se kroz vekove vekova. Iz tog razloga je veoma važno i bitno pričati o ovoj temi. Nameće mi se zaključak iz emisije u emisiju, posebno kada pričamo na kraju o vrlinama, da prosto živeti u vrlini je jedan neprekidan podvig i trud bez prestanka, bez jednog trenutka da pomislimo da smo dostigli vrhunac, maksimum i da smo
tu gde jesmo kao na dobrom putu i na dobrom mestu i da čini mi se jedne bez druge nema, da ne možemo da kažemo u tri vrline smo petu nismo, ne možemo to izdeliti. Ako bilo šta od ovoga o čemu govorimo nemamo i ne posjedujemo, mi ne možemo očekivati da imamo Gospoda u srcu i da smo na pravom putu. Da li sam u pravu? To je potpuno tačno i to je vrlo slično kao i sa gresima. Kao što je davno uočeno da u stvari svaki čovek jedan od onih glavnih osam greha ima kod sebe više istaknut, a druge manje, ali ih sve uglavnom ima, naročito na početku svog hrišćanskog puta, tako je i sa vrlinama. One su potpuno u suprotnosti sa gresima i čovek, kada recimo uoči kod sebe, počne da prati svoje padove, svoje grehove, recimo uzme mesec dana da ih zapisuje, tačno šta se uradi mjesec dana, on će doći do zaključka koji greh je kod njega više, a koji manje zastupljen. I onda samo kao u ogledalu treba da preslika i da kaže, tamo da imam onaj greh koji je kod mene najviše zastupljen, tu mi je vrlina koja je suprotna njemu najslabije. Znači, ako sam gnevljiv i ako je kod mene gnev nešto što je najčešći pad moj, znači da je ta strast najukorenjenija u mome srcu, znači da je vrlina krotosti i trpljenja najslabija kod mene. A ako ima greha koji se najmanje kod pojavljuju na toj listi samosagledavanja, to znači da sam u toj vrlini verovatno najjači i najdalje otišao. I tačno je da svaka vrlina vuče onu drugu i u principu je pouka svetih otaca da u borbi za napredovanje na duhovnom putu se čovjek uvijek skoncentriše pre svega, posle tog samosagledavanja, na onu strast koja ga najviše muči, kako bi nju manjio, jer će tu napraviti najveći napredak u vrlini. Ako tu koja najviše štrči saseče, vrlina koja je nasuprot te strasti će najbrže da napreduje. I tu će biti najveći napredak čoveka u dobru. Tako, onda on treba da pređe na prvu sljedeću koja ga muči i da nju na neki način se izbori sa tom strašću koliko god je to moguće. I onda će i tu vrlina da poraste. Znači, na mesto svake strasti čovjek treba da stavlja navike koje su suprotne toj strasti. Jer i strast, greh, se u stvari čini, sačinjava od navika činjenja greha. I treba da steknemo naviku činiti dobro. Evo nas na kraju emisije, dakle da činimo dobro, da naše suze budu za više ljubavi, za više posta, za više molitve, za više svega dobrog među nama, umnožavanje svega dobrog, da radimo na umnožavanju svih vrlina, dakle ne možemo isključiti neku i misliti da je to ono pravo i da smo na Hristovom putu. Do nove teme, Aco, i do novog susreta, pozdravljam te i želim svako dobro. Bio je Aco Miljević, gost domaćin u našoj emisiji Pomaže Bog narode moj subotom. Pozdrav za prijatelje emisije, to je Stilski namještaj Đorđević. Još jednom da podsjetim slušalce, možete naše emisije, ukoliko ne možete da pratite ovom redovnom terminu, da poslušate, pogledate našem kanalu Pomaže Bog narode moj na YouTube-u, ukucajte Ćirilicu.